to smatram da nas ljude određuju i našu sudbinu zapisuju ruke. Pesma glasi ovako. Često me pitaju šta ti znače tuđe ruke. Šta ti znače jedne ruke? Na tren nisam pomislila da imaju značenje. A uvek sam voljela sve što je mojih ruku delo. Čuvala sam što je tuđih ruku postalo uspomena. Uvek sam stvarala rukama, hranila se prstima. Grlila najdraže ljude, pružala ruku pomirenja. Upoznavala nova imena i mahala onima koji su želeli da odu. Oborila najdragocenije stvari. Krila sam lice njima, kada sam grešila. Brisala suze jada sebi i drugima. Pisala najbolje pesme, pisala najbolnije pesme, pisala najboljanije stihove. Nečije ruke su me ranile, nečije odhranile. I sada, kada me pitaju šta mi to znače ruke, imaću kratak i jasan odgovor. U rukama je umetnost. Ruke su me donele, ruke će me odvesti. U rukama se nalazi i snaga i moć. Hvala vam puno.